Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu! Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah! Pozdrav svima, Supreme Nexus oprema za školu, novi Clash Royale video, ja kako nismo igrali Clash od 100 godina, 100 milijuna godina, uglavnom novosti u Clash Royale-u. Izašao je prvi odavno developer blog u kome kaže Supercell naš dragi: ljudi moji, zasrali smo, usrali smo, vraćamo executionera kako je bio, vraćamo vešticu kako je bila jer smo totalno zajebali i užasno je i moramo da ih vratimo jer smo failovali, izvinjavamo se, oprostite nam, u budućnosti nećemo tako i svašta nešto. Imamo da otvaramo dve kutije, imamo da maksujemo kartice. Pazi ovo, znači prva kartica koja se maksuje je, sad ćemo da imamo samo sekund, gde se sakrila, gde se skrila, gde li se sakrila ta kartica koju maksujemo prvu, ona je Fireball. Da li smo napucali fireball za maksovanje ili ne? Sam ja glup ili sam slep? Možda sam i glup i slep, nisam siguran, nemo ga fireball. Da, tu je! 100.000 zlata! BAM! Fireball level 13, damage povećan, krav... to je to. I druga kartica za maksovanje jeste nijedna druga, no kraljevska kartica, gospodin princ, pazi ovo, PAF! Ode 100 kartica, level 13, max level prince, to je to, dižemo ih sve, cepam uskoro max level deck. Valkiru sada trenutno koristim u deku, to je to, izmaksovali smo, koliko imamo ovih pojena, pa nema nešto puno, može tu još da se dobije. Ovde šta ima, suzme, nemo ništa, suzme, imamo, otvoramo neki kutije, ajde imamo ovde šta kaže, dobro, ništa, ovde šta kaže, dobro, ništa, imamo dva magicala česta, eto, rećemo... Magical chesta, dva, pa ćemo onda ići posle na kraju nove nagrade. Ovo ćemo staviti da se otvara. Ovaj Magical chest kaže, u njemu ima, u njemu se nalazi, u njemu se otvara 10 topova, koji smor. A kad kliknemo na ovo, i u ovom Magical chestu ima, šta kaže, šta se otvara, će biti legendarna! Ne, 10 zmajeva, fuck, ništa pametno. 5600 trofeja, dobro, nije loš, ili imaš da donira, nema. Ima klanski rad da se igra, neće niko da mi se menja za moju karticu, ja lepo... ostavi, oću ove garce, niko neće mi da kakve siste smradovi. Tražimo sljedeću karticu koju maksimum bit će prasići. Idemo na prasiće. Sići, sići, prasići. Ramp up challenge je tu. Ajde vidite kako kidam, kako ću da uzmem 5000 zlatnika. Znači, izgubio sam samo dva puta za trajanje cijelog challenge-a i baš mi je onako fino. Sad vidimo kako ću to da odigram dobro. Kako ću to da odigram sjajno. Pa i sad bacam bandita odmah i bacam Royal Duha da ona može se brani. I on sad tu nešto kao pokušava vrda se. Puf, bandit već otišao zapad, tamo uništio. Bacit ćemo vamo hoga, a ovaj kad dođe, kad krene da puca, kad vešica priđe, onda ćemo da gađamo, jer nema smisla, moramo tu pribimo malo štete. I čim vešica dođe, mi će ovako da ubacimo valkiru. I sad vešica možda baca šta hoće valkira i lomi sve, kida ih, uništava, bravo valkiro legendice. I možda bacimo ove gobline pa da se valkira zadrži tu, a možemo i ovako ćemo. Pa će onda i pubija sve jedno. I baci ovaj log i malo nas tu zezne. Pretrpili su tu došta štete, ali će bandit daž... TO BANDIT, BRAVO! I on je bacio fireball, još je tu izduvo i ko kreten je pobušio, ali on ne veze, oće mi je primio malo štete. Ali duh ide, ajmo duše. Će da izlete ovi oće, pa uviješ ih, bravo. Sad malo štete, bam, jedan odličan, bam, drugi odličan, super, mi će bacimo hoga vamo. Ovde čekamo te na valkiru, čekamo te. Čekamo te. Pazi, pazi, hop, evo je valkira, ajmo. Zavrti se, bravo valkira, pokupila si sve. Ovaj nije ubio vama, mi će bacimo ovog ovdje Inferno Tavera. I sad kad ona dođe, ima se, samo se spali. Oj, oj, vidi ti njih. Vidi ti njih, molim te, royalovi, barbari. E, moji barbari, još vi treba da royalite. I Fireball pro, pa nije pogodio mi je bandita, ali se bandit povuku ispod i navuku svoju ovu vatru, dobar. Sad ćemo vamo bacimo hoga, ovo će vam biti uništeno. Nema ti ništa spasa, nema ti, nema, džaba se spasavaš. Odlično, nova i novi Inferno Tower možda padne ovde ovako, fino. Baćemo ga u stvari ovde ovako, bam. I onda će ovaj da puca, neće, fuck, zajeba se. Ajde stavit ćemo da navuče ovde Valkira tu kartice. I malo sam se zajebao ovde, malo sam se debelo zajebao. Sad ću joj pretrpim štete silne. Možda nisam trebao tako. Će ovde bi uništio ovu karticu, ne bi trebalo. Ne bi trebalo, sad bacimo i hoga, i bandita, imamo i sve. On baca nešto tu, bacimo oko jedan zep, pa, zep, bravo, uništit će ono ovo, uništava, pada, to je to, krljaj, rokaj, kidaj, zdravo, evo ga i bandit, to je to, ajmo kartice sad silne, ajmo kartice sad, vrtite se, skačite, letite, bravo, valkiro, zavrti se, odlična valkira, odlična, uvek, uvek solidna valkira, bacimo ovo da se branimo, bacimo jednog duha ovako nenadanog, bacimo jednu valkiru ovde da i tankuje, tankuje valkiro, bravo, legendo, bravo, majstorice, ovdje će tu nešto pokušava, ali mi ću ga zeznemo. Bacamo ovdje jednog bandita, on je bacio dve veštice ovdje,
i ovog goblina. I sad kad im uleti jedna valkira, pa ima da ih polomi. Polomi, gled sa ovo, paf, lomi valkiro, idu goblini. Vamo ide valkira i ovi silni, ove kartice. I vamo sad ide kog i bacimo ga i bandit. I bacimo ga i duh. I nema veze što nećemo se uzeti tri trofeja, mi ćemo ovo pobediti. Ma tako, možda bi uzeti tri trofeja, onda bacim raketu. Ne. Ne, ne bi mi raketa pomogla. Nema veze, to je to, ja pobedio challenge, ljudi moji. Samo dva poraza u ovom challenge-u i eto, pobedio sam. Lagano, laga, easy peasy. Event, dobro, 5000 zlata i to je to, ništa. Sljedeći je Sudden Death Tournament. Oh, fuck, se dobija legendarna kartica, ne. Koliko treba dobijem, 12. Joj, mrzi me da igram jako ove, a sad sam samo silver gold, silver gold, silver gold, fuck. Jako me smara da igram ove, izgubim, nemam neki dobar deck. Ako imate neki dobar deck, pošaljite mi za ovo. Šta je još ostalo? Stoje dok potvaramo ove ovde. Nimo šta smo sve dobili. Tih jede zlata, dobro. Ova kutija, legendarna, ladno! Uvijek dobijem jednu legendarnu iz ovih gold chestova, uvijek. I naravno uvijek dobijem onu koja mi ne treba. Laj, neka ribara, dobro, neka ga. Možemo i čak i da strajkujem, ali neću neka ribara, brati, dobit ću neku glupavu. Ne mogu da dobijem kokse, ne mogu, dobro, ne veze, neka ribara. Šta ima u ovoj? Če biti garca, ne može malo koji gard da mi upadne. Gard, gard. Ne boli, fuck, nisam trebao da menjam trsnosti zmaja, ali ajde, ima što ima ovde. Lepa legendarna kartica, brate, fino sam iznenadio, možda sam trebao da ostavim peku. Ali ajde, probamo. Ništa ne vredi, ostavit ću peku sljedeći put. Opa, evo ga tokenčić jedan, bravo, odličan token, lep. Uuu, sad će taver skin. Jojojojojo, taver, ovo nećemo, ovo mi smara. Evo, može elixir monster, odlično, prihvatam, uzivam, idemo dalje. Evo ga taver skinčić. Izgleda kad imaš taver skin na ovoj sezoni, onda ti goblini plešu tamo. Onda dobiješ onu žurku kao, na tvojoj strani se pleše. Sada ćemo nima, čekaj, ovdje sam rešio neki quest. Aha, request 5 common cards from clan members, a to mi je isteklo. Fuck, morat ću drugi put. Šta je, dobio sam novu kartu, a ne, dobio sam ovaj godno. Dobro, ajmo dalje da otključavamo nagrade. Šta je ostalo, ova kutija. Dobro, pa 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 pa, šta ima ovdje? Jedan goblin barrel, ajde ga ćemo zamenuti i hoćemo zamenuti. I hoćemo zamenuti i dobro, nije loše, ajde, okej. Grom 1, dobro, kad gromujemo bit će više izbora. Stavimo ovdje. Ovo ne bi, ne bi ni ovo. Može ovo, ajde uzeti, prihvatam, mogu sam ovo jedan heal, ali nekad ajde. Šta ima u ovoj, može ovi 6, nešto drugo da bolje. Bud može i ovdje može, evo prihvatam, uzet ću ovako. To je to, idemo dalje. Šta ima ovdje? Ima jedan x-ball, može, ajmo nešto drugo da bude. Bebe zmaj, dobro. Ovo nisam trebao da menjam, treba se ostaviti mini peku, ali sam glup. Svaki put menjam. Ajde, sad ovdje će biti neki dobri kartice. O, jo, legendarne iz ove! Juuu, druže, dve legendarne. Miner. Sad ćemo strajkujemo Minera, hoćemo 100%. Pa i sad ovo. Joj, Ram Rider, volio bi da uzmem Ram Rider, ali mi treba elektrovizor pre. Bandit. Elektro, elektro, magic, fuck you. Fuck you, ladno sam dobio dve legendarne, druže. Tri legendarne! Juuu, šta je ovo, brate, šta se ovo dešava, lava smrdljiva, realno. Dve legendarne za redom, ovo je namješteno, 100%. Princeza, neću princezu. Log, neću log. Elektrovizar, doću elektrovizar, da. Ju, druže moj. Ju, šta mi daje, brate. Jel možete da verujete, sam dobio tri legendarne iz ovog roll pasa. Ju, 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 sve je bila fora da iskoči još jedna. A, dobro, nisu tolika čuda moguća baš. Ovo sam sve super dobio, neću dalje. Jebote, tri legendarne. Šta ima ovde? Sad neću dobiti legendarnu 200 godina. Možda i goblin, uzet ću goblin, ajde. Jeee, tri legendarne, damo što verujete. Ja ne mogu i dalje, brate. Pumpa mi ne treba, goblin, ajde uzet ću goblina, klon mi ne treba. Prince, aj neka prince. Jeee, majko mila, šta sam dobio, brate. Kad izdati još jedna, a? Neće, ovo mi ne treba, ovo me smara. Neću ni ovo. I ovo, i ovo, ajde može ovo, Huntera sam smrdu dobio, nema iz. Boli neću, neću x-ball, neću ni ovo, ovo imam, neću Huntera, ajde dobro, nema iz, zavisno, okej. Šta ima ovdje? Dart Goblin, dobro sam ću ove pumpe da zamenim, ako može nešto drugo, možda Royal Hogs ili tako nešto, Valkyra, ne, ah fuck. Šta ima ovdje, 4000 zlata, dobro, volim zlato. Onda ovdje šta ima? Idemo dalje, dobar. Heal nećemo, Fireball to sam maksovo. Ovo ćemo goblina, može, još dva put, nećemo ni ovdje. I Tombstone, evo ga Tombstone. Ajmo dalje.
Ovo mi sviđa, ovo nećemo dirati, ok, neka ga. Mislim, sviđa mi se, ne bi dobio ništa bolje, tako da ćemo ostaviti tako. Jedan balon i Koblin Cage, šta možemo... Treba sam ostaviti balon, ladno, ispio sam glup. Maksim balon, sljedeće, line eyes. Opa, dobio sam emote, šta radi emote? Čega vidimo? Emote, desi, pokaži nam se. Emote, emote, evo ga. A imam dva ovaka emote-a, slušaj sad ovo. Sad nađem da mi je drugi. Ovo i duže traje, brate. Kao, poduva si ga! Poduva si ga! Dobar emote, dobar. Šta je ovde? Jer ima što zanimljivo za nas. Tornado i... Tornado ne volim, a ne volim i... Evo, može balon, dobro. A može Foxići ovde. Foxići, ne može, dobro, nema veze. Flying Machine, 4000 zlata, dobro. Lepog se zlata dobije, druže. Šta ima ovde? Boli. Dobro, beba zmaj. Dobro. Dobro. Ništa, dobro, to je to, ajmo dalje. Grom, gromujemo, okej. Idemo dalje. Opa, 4 legendarne! Čilo četvrta legendarna. Ovo je namešteno, majke mi, ovo je 100% namešteno, brate. Ovo je 100% namešteno. Bandi, dobro. Log, dobro. Ice Wizard, treba mi je Electro Wizard. Miner. Ram. Sparky smrdljivi, fuck you Sparky. Je, ne mogu da verujem, 4 legendarne, brate moj. Tornado ćemo da menjamo. A ove druge možemo ostaviti čak. Ništa mi ne da što hoću. Ništa mi ne da što hoću, gledaj ovo. Evo, krećemo za 2 minuta. Treba da idemo na film, a ja naravno kupo običaju kasnim. Ajde imamo šta ima u ovoj. Kad bude još jedna legendarna, nećete verovati. Ovo mi ne treba, ni ova mi ne treba. Ni ova mi ne treba. I ova mi ne treba. I ova mi ne treba. E, ovo može, ovo može, ovo je okej. 4000 zlata. Dobar. Ajmo dalje. Daj legendarnu, daj legendarnu. A, dobre kartice, dobre, samo ćemo ovog zameniti. Execution, ne, koji će mi? Rage, ne. Sve mi daje spellove neke glupe. Balon, e, može balon, dobar balon. Ajmo vidimo šta ima u ovoj, može legendarna? Ne može. Osam ovih, evo goblini ovih, dobar, dobar goblini. Ajmo dalje. Foxi su tu. Legendarna, neću tu legendarnu. Može Garci, odlično, prihvatam, idemo dalje. Ostalo mi je samo jedan grom i jedna kutija, ajde vidimo. Uuu, koliko sam legendarni dobio, druže moj, ne bi verovali. Pazi ovo, bam, beba zmaj, bam. Ništa mi ne treba ova, bam, ni ovo mi ne treba. I, be, peka, uzet ću peku, prihvatam, prihvatam da uzem peku. Uzimam, proda to, prodata peka. Jel možete verujete, sam dobio 4 legendarne u ovom sranju otvaranja, znači, haos. Toliko mi poklanjim ove legendarne, to smešno. Sad ću samo jednu da dunem. E tako, uživajte u duvanju, ja moram da idem u bioskop, propustit ću film. Ladno kasnim, za 10 minuta i počinje film. Hvala vam ljudi što ste gledali ovaj video, vidimo se uskoro, budite dobri, ćao. Đački život je sklon bolu, zato sa ponosom idi u školu! Supreme Nexus oprema za školu, 17 stvari, samo 2500, naruči odmah!